Pitanja nisu bila teška. Smatram da smo svi imali priliku da pokažemo svoje znanje koje smo stekli u proteklih 4 godine i verujem da se mnogi od nas nadaju visokim poenima. Sadržaj je bio opšti iz biologije, hemije, istorije, geografije i fizike i stvarno je bilo izmešano i raznovrsna pitanja iz svake oblasti. Ja bih rekao da su iz biologije i iz istorije dosta olakšali zadatke u odnosu na probni ispit, a malo su otežali fiziku i hemiju. Šta ćeš dalje upisati? Planiram da upišem Jovinu gimnaziju, IT smer. Koliko ti je značila podrška nastavnika na probnom testu? Pa, mnogo je značila zato što smo se dobro spremili i radili smo i prešli smo zbirke i jednostavno da nije bilo toga ja bi lošije uradila. S obzirom na to da su učenici ovu školsku godinu pohađali u specifičnim uslovima, pokazalo se da je održan kvalitet i motivacija učenja kao i prethodnih godina. Da, ove godine je zaista funkcionisalo sve u minut, tako da i ljudi iz školskih uprava, svi ljudi koji su bili u komisijama za nagledanje, policija, znači svi koji su učestvovali u sprovođenju završnog ispita zaslužuju velike pohvale. U našoj školi su izašli svi, izašlo je 128 naših učenika i imali smo jedno dete iz Republike Srpske koje smo pomogli da eto, može kod nas da polaže. Nakon pregleda kombinovanog testa, pristup rezultatima je moguć elektronskim putem sutra, a u nedelju se prilaže žalba. Potom će đaci moći da popune listu želja za upis u srednje škole.